Gospodine Selakoviću, dobar dan najpre. Dobar dan, poštovana Marija, vama i svim vašim gledalcima. Evo dakle, možete li najpre da potvrdite ova naša saznanja da će se predsjednik Srbije večeras u 8 obratiti javnosti nakon niza sastanaka koje će imati tokom dana? Kao što ste vi malo pre rekli, upravo predsjednik je još uvek na sastanku sa svojim prijateljem, predsjednikom vlade Republike Mađarske, nama susedne i bratske države, koja je uvek tu kada nam je teško i sa kojom možemo zajednički da pravimo plan aktivnosti po povodu različitih kriza i različitih problema koje nas nalaze. Sa jedne strane to jeste virus korona, sa druge strane to jeste i migrantska kriza. Mađarska i Srbija jesu na udaru i jednog i drugog problema i svakako da će nam biti lakše ako u te probleme, odnosno u njihovo rešavanje, ulazimo zajednički, a kao što rekoh, Mađarska je država sa kojom imamo ne samo prijateljski, već i bratski odnos u ovakvim situacijama. Sa druge strane, rekli ste dobro da će predsednik imati sastanak u 12 časova sa nizom funkcionera od predsednice vlade, ministra odbrane, ministra unutrašnjih poslova, ministra zdravlja, pokrajinskog sekretara za zdravstvo, ali i različitim funkcionerima iz tih resora, kao što su uprava vojne policije sa svim komandantima bataljona, zatim specijalne brigade, načelnik generalštaba svakako tu, direktor policije, direktor, odnosno prvi čovjek žandarmerije, direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, direktor uprave carina, direktor kontrole letenja, komandant, odnosno načelnik uprave granične policije, svih onih službi koje su neophodne za ovakav jedan sastanak, da bi se potom u 18 časova sreo sa njegovom svetošću patrijarhom srpskim gospodinom Irinejem i u 19 časova održao združenu sednicu oba krizna štaba, dakle kako onog za borbu protiv virusa korona, tako i za onoga za umanjenje posledica po našu privredu. Svakako na tom sastanku biće prisutni i predsednica Narodne skupštine, gospođa Maja Gojković, predsednica vlade, gospođa Ana Brnabić, prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova, gospodin Dačić. A nakon toga sastanka uslediće i obraćanje predsedniku u zavisnosti od toga koliko sastanak bude trajao. I kakvu odluku očekujemo danas? Odluku o upotrebi vojske u civilne svrhe ili odluku o vanrednom stanju? Svakako treba da budemo spremni i da nas ne iznenadi ni jedna od ove dve odluke. Srbija mora da pokaže, kao što je to predsednik Vučić rekao, ozbiljnost, odgovornost i solidarnost i da pokušamo koliko je god to u našoj moći da predupredimo posledice ovakve jedne iznenadne bolesti i nepredviđene koja u najsavremenijim i najmodernijim zemljama sveta seje na prvom mestu paniku, potom bolest, a zatim i teške posledice kako po zdravlje ljudi, onih koji ostaju, što kažu, bez života, i tako i po privredu i funkcionisanje privrednih sistema velikih država. Videli ste kako se to dešava u Italiji, vidite šta se sad dešava u Španiji, u Nemačkoj i u drugim državama zapada. Srbija mora da pokaže svoju ozbiljnost i spremnost da se i sa ovim izbori, i uveren sam da će večerašnji sastanak apsolutno svedočiti takvo ponašanje naših državnih organa. Dakle, ne treba da nas iznenadi bilo upotreba vojske u civilne svrhe, bilo uvođenje vanrednog stanja, a kao građani, kao država treba da budemo spremni za to i da shvatimo da su to stvari koje činimo za svoje dobro. Možete li da nam objasnite kakva je razlika između te dve stvari? Pa svakako da uvođenje vanrednog stanja podrazumeva mnogo rigoroznije mere discipline. Dakle, kao što je već i predsednik juče govorio o tome, u slučaju uvođenja vanrednog stanja dolazi do zastoja u, možemo slobodno reći, u dobrom delu javnog života. Dakle, od javnih okupljanja koje su sad zabranjene u zatvorenom prostoru, bit će zabranjena i ona na otvorenom prostoru, svih vrsta kulturno-umetničkih, sportskih priredbi. Dakle, ništa od toga se neće održavati. Možemo očekivati u tom slučaju da ćemo imati i pripadnike naše vojske koji će regulisati javni red i mir, zabrane kretanja, zabrane rada restorana, kafića, svih onih mesta gde se ljudi u javnosti okupljaju i, naravno,
mnogo, mnogo rigoroznije mere kretanja u javnom prostoru. Zna li se već sada koliko bi takvo stanje moglo da traje? Svakako da ćemo u tom slučaju savjetovati one koji su za to najstručniji, a to su naši lekari, to su naši epidemiolozi koji treba da nam daju najpreciznija uputstva i naravno trajanje će biti usklađeno i sa samim tokom virusa korona, odnosno širenjem njegovih posledica i uslovljenosti njegovim obimom. Kao što smo rekli i na početku i kao što je to predsednik govorio, ovde struka treba da ima jednu od najvažnijih i glavnih reči. Prema tome, ne treba tu mnogo da se improvizuje. Vidimo kako to teče u drugim državama. Želimo da se sa time izborimo mnogo efikasnije. Imamo mnogo toga što je na našoj strani. Nemamo razloga da sejemo strah i paniku. Srbija je obezbeđena kada je u pitanju i hrana, kada je u pitanju i ono što su medicinske potrebe, dakle lekovi, kada su u pitanju i dezinfekciona sredstva. Država je preduzela odgovarajuće mere da spreči izvoz, dalji izvoz tih vrsta proizvoda i građani treba da veruju u svoju Srbiju i izborit će se Srbija sa ovim. Samo je mnogo važno da stoji borbi svako od nas ličnim primerom, samo disciplinom, odgovornošću, da primer i drugima i da veliki doprinos. To bi sasvim sigurno, javljaju nam se mnogi naši gledalci, značilo i da se obustavlja nastava u školama. Pa verovatno bi to bila jedna od mera. Dakle, ne bih spekulisao, ali evo strpite se do večeras i čućete šta će to sve obuhvatiti. Da, mi smo imali jedno uključenje tokom našeg programa. Ana Kapor nam se jutro uključila u program. Ona živi u Rimu već 28 godina. Znate, verujemo o kome je reč. Juče nam se uključivao i naš ambasador iz Italije. Videli smo kako to izgleda tamo. I ono što jeste bilo zanimljivo svima nama ovde jeste da, makar kod nje, a ona tvrdi da je takvo stanje u čitavoj zemlji, bez obzira na to što ima više od 1500 već, nažalost, preminulih u Italiji od ovog virusa, ne postoje nikakva ljutnja, ne postoje nikakve optužbe, oni nisu ljuti na svoju vladu i na svoju državu, veruju da će se Italija izboriti sa ovim. Pa takođe, ja i našem prijateljskom italijanskom narodu i mnogim ljudima koje znam lično, koji žive u Italiji, želim mnogo sreće i, kao što je predsednik to poručio preko svoga Instagram naloga, da smo uz njih i da razumemo svu težinu situacije u kojoj se nalaze, ali oni treba upravo da budu i primer za nas kako da ne dođemo u takvu situaciju i da se ponašamo što je moguće više odgovorno. Ja sam u svakodnevnom kontaktu i sa našim ljudima iz našeg generalnog konzulata u Milanu. Milano je ipak epicentar ove epidemije i najpogođenija oblast je Lombardija. Svakodnevni su apeli sa njihove strane kako treba da se ponašamo. Kad ste malo pre pitali da li treba da se zatvore škole i da deca ne idu u škole, ako se i donese takva mera, to znači da deca moraju da budu kod kuće, a ne da budu u parkovima, ne da budu napolju, ne da budu u kafićima, nego da budu kod kuće i to je ta mera discipline koja nam je potrebna. Dakle, svaka mera koju budemo kao država doneli, mnogo je važno da se primenjuje na svakom nivou. Da je svi vrlo dobro saslušamo, da se u skladu sa njom ponašamo i da skrećemo i drugima pažnju da slede ta uputstva i te mere. Nema to nikakve veze sa dnevnom politikom, ovo ima veze sa najvišim vrednostima u našem društvu, a jedna od takvih jeste i zdravlje našeg stanovništva. Da, i to jeste jedno od pitanja i možda sa tim i da završimo negde. Pretpostavljam da jeste i vaša poruka, da je ovo neki trenutak, o tome smo pričali i ranije tokom emisije, mi ovde, dakle da je ovo jedan trenutak kada bi trebalo nekako sve podele da se ostave po strani i da apsolutno svi budemo fokusirani samo na to da ovo prođe i da se nekako na što bolji način izborimo sa ovom krizom. Kad je najteže, naš narod ima izreku da samo kaže Bože zdravlja. Dakle, zdravlje nam je najvažnije, oko njega svi treba da se ujedinimo, svi treba da budemo ozbiljni, odgovorni, da budemo solidarni, da mislimo na naše starije sugrađane, svako od nas na svoje roditelje, dede, babe, da im se nađe u ovim situacijama kada je teško. Apelujemo još jednom na naše starije stanovništvo, na naše starije stanovnike da ostanu kod svojih kuća, na mlađe
da im pomognu u snabdevanju hranom, lekovima, svime onim što im je potrebno. I ako se budemo držali zajedno, em ćemo bolje da prođemo, em će i ovo sve mnogo brže proći. I još nam samo kažete u vezi sa tim procedurama, da li je ovo takođe ta procedura danas, taj budući da Skupština neće zasedati, ukoliko se budu donosile ovakve odluke u vezi sa vanrednim stanjem, to će se uraditi na način da stave svoje potpise predsednik Srbije, predsednica vlade i predsednica Skupštine. Tako je, upravo Ustav Republike Srbije u svom 200. članu propisuje proceduru oko uvođenja vanrednog stanja u situaciji kada Narodna skupština ne može da se sastane, tako da će takva procedura najverovatnije biti sleđena i biti ispunjena i danas ako bude uvođeno vanredno stanje. Da li postoji još nešto što vi mislite da je važno da kažete građanima u ovom trenutku? Najvažnije je da građani imaju poverenja u svoju državu, najvažnije je da građani pažljivo i dosledno slušaju i slede uputstva koje im budu data i da znaju da će sve ovo proći. Neće još uvek. Mi nismo u situaciji da osjećamo najveće posledice ovakve jedne bolesti. Taj talas tek sledi, ali ako se budemo dobro disciplinovali, ako budemo dobro slušali uputstva, ako budemo ozbiljni, odgovorni, solidarni, izborit ćemo se, mislim. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu.